vrhunski predavač. Jeste iz vrhunske kompanije, kolega Dragan Novaković, izvoli, predstavi nova rješenja i sretno. Hvala ti. To. Se čujemo. Dobar dan svima, veliko mi je zadovoljstvo da vas pozdravim ispred kompanije Cisco Systems, također da se zahvalim kompanije Telegroup na ponovnom pozivu. Družili smo se prošle godine, družili smo se i u Banja Luci i u Beogradu. I uvijek je teško posle Dalibora bilo šta pričati. Verujem da ste svi pod utiskom ovih statističkih činjenica, jeli? Ali evo, u nastavku današnje konferencije ja i moje kolege iz različitih kompanija ćemo se potruditi da vam ipak objasnimo neke stvari koje mi radimo s naše strane, da vas uverimo da nije sve tako crno, da čaša uvijek može biti do pola puna i do pola prazna, jeli? Zavisnosti od toga kako na neke stvari gledate. I naravno, tu smo da vam predstavimo ispred svake od kompanija šta je ono što mi radimo u posljednje vreme, a da adresira neke od stvari o kojima smo već čuli od Dalibora. Kao jedan prelaz sa onih zanimljivih slajdova ka nekim možda malo tehničkim rešenjima sa kojima ste možda već i upoznati. Spisak kompanija za koje ste sigurno čuli i za koje sigurno znate, u kojima rade gomila inteligentnih inženjera, programera, kompanije koje sigurno vode računa, verovatno mnogo više nego bilo ko od nas, ali ono što je zajedničko za njih nije samo to, već i činjenica da su i pored svega toga imali security propuste i upade u njihove mreže. Dakle, meni danas u ovih pola sata nije cilj da vas još dodatno zaplašim, pošto je Dalibor u tome sigurno uspeo, već da objasnimo taj fenomen i da objasnimo kako se možemo boriti sa tim. Kako se efikasno možemo boriti s tim. Naravno, kao što smo i čuli, to je jedan proces, to nije jedno rešenje koje ćete danas implementirati, jedan uređaj ili nekoliko njih i zaboraviti na njega, reći aha, potpuno smo bezbedni. To mora biti sistem na kome će se konstantno raditi. Dakle, šta se promenilo? Pa, motivacija hakeri. Dakle, prošli smo desetogodišnji ili možda i duži put od klinaca hakera, čiji je cilj bio prosto da se pokažu pred ugarima, da kažu eto kako su pametni, kako su zanimljivi, da jeli, se pokažu pred društvom, do današnjih bukvalno ekonomski, politički, vojno fokusiranih pojedinaca i grupa koji prosto razvijaju njihova rešenja kao što ozbiljne softverske kompanije razvijaju svoje rešenje. Cisco je svestan toga i svesni smo da se nešto mora promeniti i sa ove naše strane. Ako vam postavim pitanje da li treba drugačije onda da se postavimo, sigurno većina od vas će se složiti sa odgovorom da treba. Prosto neki mi bezbednjaci smo malo onako mračni likovi i volimo uvek da zračimo negativnu energiju. I neke moje kolege ovako predstavljaju velikoj grupi ljudi, kažu uvek, evo podelite salu na pola kao što smo sad podelili se. Ova polovina je već kompromitovana, a ova polovina ne zna da je već kompromitovana. Nije sve baš tako crno, ali smo svesni da neka od naših postojećih rešenja moramo na neki način modifikovati, moramo ih različito upotrebiti kako bi ove novije pretnje zaustavili. I ne samo postojeća, već moramo razvijati i novije inteligentne rešenja i o njima ću ja danas pričati. Šta je ono što treba svako security, makar onako kako Cisco vidi, rešenje da zadovolji? Mora da bude fokusirano na pretnje, jer to je onaj
To je današnji problem. Pretnje, upadi u vaše mreže, krađa informacija, sve ono što šteti ugledu vaših kompanija i vas kao pojedinac, jeste zaduženi za bezbednost u vašim firmama. Opet, moramo znati šta štitimo da bi ga dobro zaštitili. I to je najveći problem bezbednosnih kompanija, dakle, firmi kao što je Cisco i ostale. Dakle, da bi se napad uspešno izveo na vašu mrežu, neki pojedinac treba da zna jednu činjenicu, jednu stvar i da je iskoristi. Kao poslednji važan segment, rešenja moraju biti fleksibilna, implementirana na različitim platformama, virtualnim, hardverskim, cloud i primenjiva za različite tipove korisničkih uređaja. Samo da imam pointer radi, tako je. Vidimo, moramo zaštititi mobilne uređaje. Pola današnjih Androida ima neki malware na sebi. Možda ovaj koji je dobro spomenuo, možda i ne. Sad ću paziti šta pričam. Krajnji uređaj, mreže, cloud, virtualno rešenje u data centrima. To su sve segmenti koje želimo da zaštitimo. I u skladu sa tim, Cisco je razvio novu filozofiju kad pričamo o bezbednosti. Adresirat ćemo napad. I adresirat ćemo tri njegove faze. A sada ćete vidjeti zašto ovo nije obična filozofija i zašto ovo nije još jedna propala marketinška priča. Tri faze. Pre, za vreme i nakon napada. Ovo nakon vam dovoljno govori koliko smo sada realni u našim nahođima. Dakle, uvek ćemo imati after fazu, koja u stvari znači da, mi znamo da će neki od napada sigurno zaobići sva rešenja koje trenutno imamo, i mi i druge kompanije. I hajde da vidimo kako ćemo onda da se postavimo prema tome, kako ćemo da ograničimo tu infekciju, taj napad, kako ćemo da ga očistimo, kako ćemo da ga zaustavimo. Naravno, pre faza je nešto sa čime se bavimo svi mi već godinama. To su različiti uređaji tipa firewall uređaje, koji imaju za cilj da suze vidljivost i mogućnost napada ka vašoj mreži. Oni će prosto zatvoriti većinu portova i omogućiti komunikaciju samo po određenim portovima. Najprostiji primjer. Za vreme faza u stvari obuhvata gomilu specifičnih usko napravljenih uređaja koji će adresirati određene tipove saobraćaja, baš one koje je firewall propustio. I tu su intrusion prevention sistemi, uređaji za zaštitu, e-maila, web saobraćaja i sve ono o čemu smo godinama unazad pričali i šta imamo. Dakle, prošle godine na konferenciji, ovoj istoj, koja je bila posvećena samo Cisco rešenjima, pričali smo u detalje o uređajima za zaštitu e-mail i web saobraćaja. Dakle, dedicirani uređaji koji samo to rade. I Cisco je u tom segmentu lider. Dakle, naša rešenja za zaštitu e-mail i web saobraćaja su najbolja na tržištu. Takođe, tu su intrusion prevention sistemi. Firewall sistemi, next generation firewall rešenje, next generation IPS rešenje, VPN rešenje, uređaji koji prepoznaju aplikacije, uređaji koji rade kontrolu pristupa mreži. Videli ste jedno od rešenja koje implementira Telegroup. Svi ste verovatno, nadam se, čuli za neka od novijih Cisco rešenja kao što su Identity Service Engine, ICE, koji je u suštini centralni policy management uređaj koji kontroliše, na kojem definišete polise i kontrolišete ko sve i na koji način može da pristupa vašim mrežama. Ono što Cisco do sada nije mogao da uradi, uglavnom se odnosi na during i after fazu. Time se nismo bavili. After fazom ne da se nije Cisco bavio, nego većina i danas kompanija ne uzima ozbiljno tu fazu, a veoma je bitna, jer operativno najveći deo vremena ćete trošiti baš u toj fazi, što vas praktično onda sprečava da se bavite drugim fazama. I zbog toga je Cisco rešio da objedini svoje snage sa nekim kompanijama,
A kada je to odlučivao, specifično je imao u vidu srpsko tržište. Videli ste, situacija po pitanju bezbednosti nigde nije sjajna, a pogotovo je to slučaj sa našim mrežama. One foke, to su naši, jeli, manekeni, jeli? Dakle, specifična rešenja koje je Cisco, zajedno sa nekim kompanijama o kojima ćemo uskoro pričati, razvio za tržište Srbije. Sa marketinške strane rešili smo da vam približimo na najbolji mogući način. Svi znamo za veliku ljubav Srba prema određenoj vrsti životinja, za koju se tvrdi da su jedne od najpametnijih životinja, koja se doduše, nažalost, ogleda u samo jednom deliću, koji ćete vjerojatno za vreme ručka, jeli, imati prilike da iskusite. I mi smo mislili da ta ljubav u Srba prema prasićima, koji ne smeju da se lade, iskoristimo za pozicioniranje naših security rešenja. I želim da vam predstavim novog Cisco igrača u security portfolio, a to je kompanija Sourcefire, čiji je simbol snorti, malo prasence, koja njuška naokolo i koja vam pomaže da uspešno zaštitite vaše mreže. Dakle, snorti u ovom slučaju se neće vratiti na ražnju, već će se vratiti u vašim mrežama. I ja sam siguran da posle današnje prezentacije ću makar malo probuditi vaše interesovanje ka ovom rešenju. Šta je Sourcefire? Koja je kompanija Sourcefire? Verovatno, ljudi koji dolaze iz akademske sredine već godinama se bave snortijem. Dakle, kompanija je tu već 13 godina, snorti njuška naokolo već 13 godina, i inicijalno su krenuli kao open source projekat koji su podržavali razni studenti, profesori, naučnici, takozvani open source community, i kasnije, posle par godina, je to rešenje otišlo u komercijalnu upotrebu. Takođe, snorti i dan danas postoji. Dakle, ukoliko želite da probate danas Snort Engine, to je IPS, Intrusion Prevention System, samo treba da odete na sajt snort.org i da skinete to rešenje i da ga stavite na neki postojeći Windows ili Linux server koji imate u vašoj mreži. Po čemu je poznat Sourcefire? Po Next Generation Intrusion Prevention System rešenjima i po rešenjima koji omogućavaju veliku analizu malvera na krajnjim uređajima. I to je baš ono što je Cisco nedostajalo za ovu kompletnu novu arhitekturu koja adresira pre, za vreme i nakon, odnosno posle fazu. Gde je ono gde uklapamo ova nova rešenja? Baš u tvojoj during fazi, gde ćemo implementirati Next Generation Intrusion Prevention System rešenja. Reći ćemo kasnije šta su u stvari ta rešenja. I u after fazi, gde imamo naprednu inspekciju malvera na krajnjim uređajima. Na mobilnim uređajima, na virtualnim appliancima u data centru, na vašim računarima u vašoj mreži. Sve to, i to nije sve, sve to ne bi bilo moguće da nemamo kompletan, što Srbi kažu, visibility naših mreža. Dakle, da se vratimo na jednu od onih glavnih stvari, da bismo uspešno zaštitili vaše mreže, moramo da znamo šta je u stvari u vašoj mreži. I vidjet ćemo kako to uspevamo sa ovim rešenjem. Zašto je ovo IPS rešenje najbolje rešenje na tržištu? I zašto su u stvari Cisco odlučio, osim simbola praseta, za baš ovo rešenje? Zato što u sebi sadrži i kontekst, i brzinu, i preciznost, fleksibilnost upotrebe i vrednost. Dakle, nezavisne laboratorije već 10 godina unazad testiraju razna IPS rešenja i već 10 godina unazad ovo rešenje ubedljivo najviše hvata napada. Dakle, došli smo do 99,8% detektovanih pretnji koje smo uhvatili, sa najboljim performansama i sa najboljom cenom po zaštićenom megabitu u sekundi. Hajde da vidimo šta je kontekst. Kontekst je sve. Dakle,
Da sad ne pitam ko se ovde bavi bavio do sada ili bavi danas intrusion prevention sistemima, verovatno niko neće dići ruku. Mada ja ovde imam neke nagrade, pa možda ko bude aktivan zasluži put u Brazil za 45 osoba. Ljudi koji se bave intrusion prevention sistemima znaju šta je event. Dakle, intrusion prevention sistemi su jako kompleksni sistemi koje, verovatno, niko od nas nikad neće biti u mogućnosti potpuno da razume. To vam je otprilike kao finansijski izveštaj košarkaškog kluba Crvena zvezda. Znači, to samo verovatno Čovići par ljudi može da razume i da objasni. Izvinjavam se za zdašima, bit će i na račun Partizanovaca. Dakle, ono sa čime se susreću ljudi koji se bave IPS sistemima su gomila eventa, događaja u mreži. Dakle, svi IPS sistemi rade po principu nekih rulova, pravila, signatura i ispaljuju stotine hiljada ovih događaja i vi u ponedeljak ujutro kad dođete dobijete ovako neki log i stotine hiljada ovakvih i kad ja pitam ljude šta radite sa time, najčešći odgovor koji dobijem, ignorišem, obrišem, odem na odmor i tako dalje. Ako bi za istu informaciju, za isti upad u mrežu ili detektovani upad, potencijalni upad, vam dao još jedan deo informacije, a to je da je krajnji sistem, samo da ne pogrešim, ranjiv, dakle, da je napad na uređaj koji je ranjiv za tu vrstu napada, da je krajnji host, u stvari neki BlackBerry uređaj, da je koristio ove aplikacije i da je lokacija tog uređaja, kao što vidite u vladi Srbije, već sam možda dobio vašu pažnju ili će već administrator početi malo, jeli, ozbiljnije da razmišlja o ovom uređaju, o ovom upadu ili eventu, događaju. Ako na to dodamo još i user kontekst, dakle ovo je mrežni kontekst, end-host kontekst, i kad vidimo korisnika, mislim da će se administrator ozbiljno pozabaviti ovim problemom. I ako me poštovani korisnici naši, budući, pitate da li bi vam poželeo da imate ovakav jedan uređaj u vašoj mreži koji vam daje ovu mogućnost, odgovorit ću vam da da. Želim to za vas. Šalu na stranu. Kontekst je ono što vam omogućava da ne provodite sate i dane analizirajući vaš pametni uređaj za koji vjerojatno niko ne zna ni kako radi, ni zašto radi, znate samo da ste ga dobili od Ciska i po principu ne diraj ništa, pokvarit ćeš već je par godina u vašoj mreži. Ovo rešenje u stvari vam omogućava da vidite u stvari šta je u vašoj mreži. On u stvari efikasno radi baš zato što vidi koji su to uređaji u vašoj mreži, korisnici u vašoj mreži, koje servise imaju pokrenute na svojim uređajima, serverima ili krajnjim uređajima, koje aplikacije koriste i naravno ranjivosti samih servisa i aplikacija. Jer upravo ovo će adresirati napadači. Ovo je recimo jedan takav vlog sa kojima se možete sresti i sa ovim sistemom. Ukoliko imate puno saobraćaja, naravno da ćete imati puno logova. Ali ovaj sistem, za vas sa jeftinim ulaznicama pozadi, vam pokazuje ne samo kada se desio prvi paket, koji je inicijator, na koju adresu, koji su uređaji u pitanju, već možete, kroz par klikova, da saznate detaljne informacije o uređaju koji je napadnut, korisniku koji je na njemu, izvinjavam se, morali smo malo da izbrišemo ove poverljive podatke, razumet ćete me, operativnim sistemom, servisima koji su pokrenuti na tom uređaju, aplikacijama, sve ono što u stvari vam pomaže da na efikasan način analizirate ne samo taj uređaj koji je napadnut i ranjivosti na njemu, već gde su još primećene slične anomalije, odnosno napadi, odnosno upadi, odnosno događaji. Dakle, zar ne bi bilo lepo da vam
na jednostavan način kažemo koje su to aplikacije u vašoj mreži, koje su rizične, ko ih koristi, na kojim operativnim sistemima, gde su ti korisnici još bili, da vam pokažemo taj saobraćaj i da vam omogućavamo da interaktivno ulazite u ove menije kliknajući i granularno ulazite u sve više i više detalja ukoliko vas oni zanimaju. Već sam rekao, na svim tim testovima pokazali smo izuzetne performanse i brzine. U suštini jeste to neophodna stvar. Bitno vam je da vam je IPS sistem 2 giga, 10 giga ili 200 mega. Ali ono sa čime se vi najviše bavite upravo je analiziranje ovih događaja. Kako mi znamo da uopšte taj sistem radi? Ok, mi vidimo ulazi i izlazi saobraćaj i vidimo to su te neke performanse. Ali na osnovu ovih eventa, na osnovu ovih analiza, ovih logova, događaja, mi u stvari vidimo šta je on uradio i zbog čega. Ovo je još jedan primer kako možemo da vam olakšamo život. Pričao sam o stotinama hiljada logova u ponedeljak ujutru. Ako dodamo različite metode sužavanja kriterijuma, da, hoću da vidim sve te događaje, ali hoću da vidim samo događaje kod kojih je krajnji uređaj bio ranjiv i gde inline rezultat nije bio dropped. Ako smo dropovali to, ok, verovatno smo bezbedni. Desio se napad, ali uređaj ga je sprečio. Hajde sada ne gubimo vreme na to, imamo prečih stvari. Samo ovim kriterijom već smo smanjili 20 puta naše pretraživanje logova u ponedeljak ujutru. Ako na to dodamo, ok, zanimaju me, na primer, krajnji uređaji koji koriste mobilne uređaje, i na to dodamo još korisničku informaciju. Da, zanima me grupa executive, odnosno menadžera koji koriste mobilne uređaje, došli smo do 3 događaja. Znači, u ponedeljak ujutro 3 događaja analizirate i gledate koliko su oni bitni ili nebitni. Razlika između 3 i 100.000 vam je jasna i vašeg utrošenog vremena. Dakle, ovakva neka arhitektura koju ću vam predstaviti u nekoj sledećih sesija, moguće već 30. maja kada budemo pravili Cisco dan, odnosno nešto tipa Cisco Expo koji smo ranije imali tradicionalno. Eto, 30. maja vas pozivam na konferenciju gde ću verovatno detaljno proći kroz ovaj slajd i gde ću očekivati u pola noći, kada se neko pita da to znate. Dakle, ovakav sistem možemo da koristimo na ovakav način. Pošaljite mi SMS, meni administratoru, ako je validan napad, dakle, radnji mi onaj host i prošao je, nismo ga dropovali, na telefon mog menadžera se desio. I ja onda mogu mirno da spavam, jel? Kad mi se desi ovakav SMS u 12 noću. Sami smo hteli u inženjere. Preciznost. Već smo spominjali najveći catch rate, što kažu Srbi, na tržištu. Najveći broj poznatih i nepoznatih pretnji smo uspeli da detektujemo. I kada pričamo o poznatim i nepoznatim pretnjama, uglavnom kada kažemo nepoznate, razvijemo ovaj sistem koji se zove Advanced Malware Protection. I on se odnosi na ovu after fazu. Dakle, mi znamo da mi nećemo uspešno sprečiti sve napade. I to vam nikada nećemo ni garantovati. Ne znam koliko ste gledali istraživanja, očekujem na sledećoj prezentaciji. Antivirus kompanije detektuju 50%, po posljednjim istraživanjima, detektuju 50% napada. Dakle, pola ste sigurni, a pola niste. Ako imate antivirus, antimalware, rešenje na vašem krajnjem uređaju. A krajnji uređaj su u stvari cilj napadača, da sa njih kradu informacije ili ih koriste za nove napade. Šta mi radimo? Mi to antivirusno rešenje koje možete da zadržite, ali koje u suštini ovakav jedan novi PC pretvaraju u nešto ovo, jer svega par procenata njegove procesorske snage mogu da koriste, mi okrećemo priču na jedan drugi način. Ok, detektovat ćemo, kao i ovi proizvođači,
poznate i manje poznate pretnje, ali nama je fokus after faze. Da, to će se desiti. Nešto će uhvatiti Cisco, nešto će uhvatiti Symantec, nešto Kaspersky, nešto McAfee, ali u suštini nešto niko neće uhvatiti. I to nešto je u stvari ono što mi želimo da adresiramo. Mi ćemo u stvari naše rešenje zasnivati na oblaku, gde imamo neograničenu procesorsku snagu. I naše rešenje praktično sadrži parče softvera koje vi instalirate na vaš mobilni uređaj, virtualnu mašinu ili računar, koji komunicira sa oblakom. I svaki put kad se neki fajl pomera, kopira, izvršava, mi ćemo pitati naš oblak kakav je ovaj fajl. A oblak će nam reći clean, što znači dobar, bad, što znači nedobar, i unknown, što znači nemam pojma. Ne znamo kakav je taj fajl. Do sada ga nismo videli. Možda biti neće, na vama je vašu polisu da kreirate i kažete da, dropovat ćemo unknown ili pustit ćemo unknown da se izvršava. Dakle, mi imamo mogućnost da vam pružimo različite opcije. To nije, ta detekcija u stvari i nije najveći benefit ili prednost ovog rešenja. Najveća prednost rešenja je baš sadržana u samoj reči after. Šta ako smo nešto pustili pre dva dana, a u ovaj oblak se slivaju terabajti i terabajti informacija svakoga dana. Nakon dva dana mi skapiramo da smo pogrešili pre dva dana. Kako? Pa primetimo da su računari počeli da se ponašaju na određeni način, što nam ukazuje na neke poznate pretnje. I after faza vam pruža mogućnost da odete unazad i da vidimo odakle je sve počelo. Ko je bio onaj, što, kako ga zovu, zero patient? Ko je bio prvi koji je u mreži pustio taj fajl ili procesi koji su nam sada sumnjivi, da vidimo kako su se stvorili tu. I ovo je baš rešenje koje može uspešno da se implementira i u energetskom sektoru, gde imamo zatvorene sisteme gde ne bi trebalo da se pojavljaju novi fajlovi, novi procesi koji se ponašaju na ovaj ili onaj način. I sa ovim rešenjem efikasno možemo da detektujemo anomalije na našim uređajima i našim mrežama. Dakle, mi ne tvrdimo da ćemo detektovati sve, kao što možete da mi verujete i ne morate, niko ne može da detektuje pogotovo nove pretnje, ali vam pružamo mogućnost da vidimo na mreži kada se to desilo i na krajnjem uređaju koje sve procese je pokrenuo taj inficirani prvi fajl. Kada se pojavio, koje nove fajlove je dropovao na vašem sistemu i da onda bacimo u karantin sve te fajlove. Za vas koji ste sumnjičavi prema cloud rešenjima, a verujem da je to velika većina vas, ovo rešenje može da se napravi i u takozvanom private cloud modu, gde će veliki deo inteligencije stajati kod vas i ovi računari će komunicirati i mobilni uređaji će komunicirati sa serverima koji stoje kod vas. Ali najveći benefit ovih rešenja koje moraju biti napredna, moraju biti inteligentna i moraju se pohranjivati sa velikom količinom podataka sa raznih strana je upravo u oblaku. A taj naš oblak održava VRT team, Vulnerability Research Team, koji sa raznih strana dobija informacije od korisnika koji su instalirali open source rešenje. Također, recimo, ovaj klijent možete da dobijete besplatno. Dakle, danas ovaj klijent o kome pričam možete da kupite, a možete i da dobijete besplatno. Šta ćete uraditi? Dobit ćete ga besplatno da ga isprobate. On prihvati ugovor, kad ga instalira, da mi imamo pravo da za nepoznate fajlove ili za malware fajlove uploadujemo taj fajl u naš oblak da bi ga malo više analizirali. A onda svi naši korisnici koji imaju ovo rešenje će imati benefite od toga. To kad kupite rešenje, možete samo vi definisati i dozvoliti. Dakle, za besplatno rešenje mi zadržavamo pravo da
uploadujemo failove sa vaših računara ili uređaja, a za komercijalno rešenje samo vi to možete da nam dozvolite i da napravite polisu za to. Kada pričamo o samom rešenju, sem virtualne verzije, imamo i hardverske appliance koji mogu da rade u opsegu od 50 mega do 60 giga. Dakle, 60 giga za neke data centre, 50 mega za neke manje lokacije gde nam nisu potrebne performanse ovog nivoa. I naravno, većina ovih većih rešenja mogu da se klasteruju tako da kako raste nivo vašeg saobraćaja, možete da povećavate performanse samog sistema. Dakle, kontekst je sve da bismo dobro odradili naš posao i zaštitili vaše mreže, moramo da vidimo šta je sve u vašoj mreži. I ovaj sistem vam omogućava i periodično da to radite, da na nedeljnoj ili dnevnoj ili mesečnoj bazi uradite test vašeg okruženja, da kažemo, ajmo da vidimo koji su se novi uređaji pojavili u našoj mreži, a da ne znamo koji operativni sistemi, koje aplikacije, koji servisi i da vidimo jesu ranjivi. I da vidimo otkud ti uređaji. A samim tim, kada mi vidimo te nove stvari, mi možemo da updateujemo rulove. Dakle, ovaj sam sistem ima 20.000 rulova po kojima radi. Da li svi rulovi rade u isto vreme? Naravno da ne. Radit će samo oni koji su za vas relevantni. Dakle, kontekst je sve. Ovde su citati nekoliko naših korisnika koji vam govore koliko je njihov život lakši od trenutka kada su počeli da se bave ovim sistemom. I da za kraj ponovimo tri bitne faze. I kad smo već ovde, koje tri bitne faze, ajde da sklonimo, imam pitanje za vas pre nego što vi počnete da pitate mene. Dakle, jeste spremni za pitanje ili ste zaspali? Prvo pitanje, ali podignite ruku da bi mogao, jeli, da znam ko je prvi. U novoj Cisco security strategiji postoje tri bitne faze. Evo, gospodin se javio. To je ova preventivna faza, onda akcija za vreme napada i akcija posle. Tako je. Pre napada, before, za vreme, during i after, nakon napada. I gospodin je dobio jednu divnu svesku sa divnom olovkom. Izvolite. Čestitam. Vi se dogovorite. Evo, za vas imam još jednu divnu da naučite kako radi sistem. Zadam. Novo pitanje. Verovatno za kolege. Ko će mi reći koji je sportski kolektiv već 6 godina prvak Srbije u fudbalu i 12 godina u košarci? Evo, gospodin u crvenom džemperu. Nažalost, Partizan. Kolega je zaslužio jedno crveno, kao verovatno zvezdaš, crveno prase. I kartu za sutrašnju utakmicu Partizana i Jagodine. Čestitam. To je inače moja karta, ali sutra imam detetov rođena, pa ne mogu da idem. I za kraj, za jednu koleginicu, imam jedno roze prase. I koleginica će ga dobiti Hvala. Bez pitanja. A kolega će dobiti jednu svešćicu, kalendar. Hvala vam na pažnji. Ukoliko imate neko pitanje, imamo pitanje. Ove godine bi trebalo prvak u fudbalu da bude Crvena zvezda. To su moje predviđanja i želje, jer ja ipak razmišljam o celokupnom stanovništvu naše lepe zemlje i mislim da je 6 godina premnogo, mada za ovaj kvalitet zaista nije bitno ko je prvi, važno je učestvovati. Jeli? Ispala vam je karta, gospodine, eto, to je zvezdaš, dobije kartu i odmah je baci. Jeli? Dajte kolegi, dajte supruzi. Sutra je hladno, verovatno će biti svega 2-3 navijača, pošto ni ja neću biti na istoku, tako da pomozimo Partizan. Hvala vam. Biću tu još neko vreme, ako imate neko pitanje. Ako nemate, sada dnovakov@cisco.com i želim vam ugodan nastavak konferencije danas.